7 puta dnevno, 2 nacionalna, 8 regionalnih programa Hrvatskog radija. Vašu promidbenu poruku čuje više od milijun ljudi. Jedina prava, HR mreža. Gledaj ovo. Gledam. Ma ne to. A bilo je ili? Neka ga džava nosi. Znao da je bilo tako u pokojniku. Dosta i traja. 53 godine. A isto je digovija doma. Ej, ja sam se s njim namučio. Pođite u miru. Pa isto će mi hvaliti. Mene neće. Kreo da bi...